Да, стебре люди! Ева нас поново! Serbian Games BL, данас ćemo igrati Christmas Shopper Simulator. Jedna vrlo zanimljiva igrica, jako je popularna u zadnje vreme i htio sam i ja da je snimim, pošto je jako zanimljiva. Pa da vidimo šta možemo mi to lepo raditi u ovoj igrici. Uglavnom, danas ćemo se sprdati. Što se tiče sprdnje, bit će na visokom nivou. Da vidimo šta rade ove mlade dame. Inače, da vidim šta ja mogu da radim. Čekaj, mogu da skačem. Mogu da džokam. Izvini, čiko. Ju, što leti, brate? Jesam napravio društvo? Pa da ne budete same. Evo vam jedan muškarac, je može? Čekaj. Kako bre leti? Jel dosadan ovaj? Jel dosadan ovaj čovjek? Da ga sklonimo odavde. Jeli devojke? Ali ovo je najjača fora u igrici. Ovo što možete da prdnete, čekaj. Devojke! Izvinite, ja sam pasulj. Ne znam šta da radim. I to tučeni. Devojke! Pa kako ne osjeća ovaj smrad? Alo, devojko, slušaj sad ovo. Slušaj ovaj ritam. A, kakva muzika! Izlazi iz moje bulje, jeli, devojko? Ide ga! Usto! Razbih prozor! Da neće dođe milicija sad! Milicijo! Je li ovo milicija? Alo, bre, razbio sam ti prozor, dođi vamo! Alo, mora da zovemo majstora da popravimo prozor! Čoveče, sad mogu lopovi da ti uđu ovuda! Alo, dečko, jesi ti ovdje plaćen da radiš? Ili da gledaš tu? Da sediš, šta radiš tu? Jeli bre, dođi vamo. I čekaj, ima još jedna fora s ovim ljudima. Čekaj, moram da ga oborim. Lazi dole! I ovaj jak, čekaj. A, ajde bre! Padni bre! Čekaj, sad ću ja tebi da pokažem, dođi vamo. Obali ga bre! Gleko lica šta radi. Alo! Čekaj, zapnem ovog radnika. E, glupi radniče! Padni dole! Ovo izgleda mišića, ne može da padne. Čekaj, izvinite gospođice. Čekaj. Jel osjećate? Ja sam pasulj. Sorry. Ma šta sorry, ja prdim brate, ja treba tebi da se izvinem. Devojko, dotera sam ti kolica. Glupačo jedna. Dođi vamo. Gle sad ovo. Gde je ona radnja, gde je bio onaj... Čekaj, policajac, jesam ja ovdje razbio prozor, jesam. Jao, djevojko, čekaj, kuca da te vodim, hoćeš da te vodim? Ovo je, ljudi, inače moja nova devojka. Sad ću da je vodim u kupovinu. Idemo, devojko, evo, za novu godinu da ti kupimo neke stvari. Šta je bilo ti? Kakva ovo strelica na tebe? Pay here, neću bre, nemam para. Čekaj, hoću da provozam devojku, ali ne znam kuda. Čekaj, da li mogu... Gledaj kuda mogu da je provučem, čekaj. Devojčica, ćeš da ti kupim neki dres, šta je ovo, nisu ovo dresevi. Čekaj. E, tu ću da te povučem, zato što si me varala, sinoć, sad ću ja tebi da pokažem, bre. Glupačo jedna. Ti ćeš mene da varaš, ulazi tu. Šta gledaš ti, jeli, šta gledaš ti? Alo, bre, šta gledaš ti? E, tako ti treba, pogledaj devojku kako visi. Šta ti se desilo, ljubavi sa nogom? Jao, ljubavi moja, čekaj, morate skinemo odatle. Dođi vamo. Alo, devojko, ne, zapela cipela, zapela cipela. Dobre, spasio sam svoju devojku, čekaj. Kud sad? Evo i haljinice, jeli ljubavi, izvini, vučem te po podu, ali šta da se radi kad nećeš da me slušaš? Mora ovako, na povodac, kao kuće. Hoćeš da ti kupim zelenu haljinu? Neću, Serbija, neću da kupiš narandžastu, pošto je tvoja omiljena boja narandžasta. Pa nema narandžasta. Haljinica, mogu da ti kupim ovu majicu ako hoćeš. Pošto para ovo, jeli? Pošto para? Alo, bre, čuješ li ti mene? Pošto košta ova na... Jeli, pošto košta... Ovaj me udari! Alo, dečko! Pukla mi ruka. Jel me onaj dečko udari? Šta je, bre, ovo? Pomagajte ljudi, ja sam u podu! Pomagaj mi! Pomagaj dječko! Ovo je živ pesak! Ne! Propadam u pod! Šta je bre ovo? Propao sam u pod! Čekaj! Kako da izađem odavde? Jao ljudi, jede me pod! Izlazi bre, stoko jedna odatle!
Ajde! Dobro je, uspeli smo. Ajmo vamo, ljudi moji, onu devojku sam ostavio, šta da radim više s njom? Naći ćemo neku novu. Ti, dečko, jeli, što ne mogu da te oborim? Beži tamo, bre. Mnogo ideš u teretanu, mnogo si je onih lekova, što kaže Nixon, ovo, kako se zove oni preparati. Mnogo jedeš toga, beži tamo. Beži tamo. Čekaj, lopta. Ihi, mogu da se igra za loptom, čekaj. Ja, gdje su ne devojke? Devojke, donio sam vam loptu. Nisam je platio, ukrao sam je odande. Ali nema veze, ja sam donio poklon, jesam dobar. Ma čuješ i ti mene, bre. Alo, a ti? Vidiš kako ti je prošla ova drugarica? Jeli, hoćeš lopticu? Evo i tebi loptica, čeka da je pogodim u glavuđicu. Pup! Tako mi treba! Kretenke jedne glupe! Čeka da ih nabacim gore, da idu na drugi sprat. A gaja, ne mogu da verujem. Ove stepenice vuku niz brda. Čekaj. Excuse me. Ne! Treba da me gura. Šta je excuse me? O, begaj bre od mene! Čekaj, sad ću ti nabacim ja muža, nema muža. Pa je ljuta! Evo ti muž! Sad ću da ti ga nabacim na... Olej, beži tamo. Beži tamo! I ove stepenice do sad ne idu niz brda. Ćao, to je moj pozdrav! Izvini! Ja ne umem da pričam, ja samo prdim, jedem pasulj mnogo bre. Pasulj mi omiljeni! Čekaj, izvoli loptu sine! Čekaj bre! Evo ti lopta! Evo vam lopta bre! Gle sad, gle gol! Idemo! Gol! Alo bre, debela, skloni se bre, ne mogu da dam gol od tebe. Čekaj, jeli bre, ko ti rekao? Ko ti rekao da staneš bre tu? Glupačo jedna! I čekaj, šta radi ovo bre? Kako da vidim ovo, čekaj. I? Šta je ovo? Gubim kosu. Otkako me ostavila devojka, pogledajte šta se događa. Gubim kosu na trenutak. I vraća se kosa. Dobro, prebolet ću je ja. Čekaj, šta radi onaj gore? Kako da ga dohvatim, bre? Alo, kako da dohvatim ono gore? Čuti, bre, dok prdim. Čuti, bre, dok prdim. Čekaj. Idemo malo da muvamo ribe. Ćao, devojko. Izvini, mnogo mi se dopadaš. Jesi malo stariji od mene, ali mi se dopadaš. Ne pričam tebi. Ne pričam tebi, nego ovo je ovde. Devojko. Ja imam metodu za muvanje, znači jedem pasulja i slušaj sad ovo. Da odsviram nešto za tebe, ja može, ja sam muzičar. Pa glupačo, jedna, ne primaš se na muzičare, jeli? Ko ti to rekao bre? Čekaj, ovaj Deda Mraz je najluđi. Deda Mraze, Deda Mraze, ne skreci sa staze, ne oklevaj, već spremaj, ne. Što si to popio? Iii, vidi, mogu da popim sok. Dobro. Iii, kakav ovo telefon, više drnda, šta je ovo providan čovek? Možda moj ćale staklo rezac. Šta je ovo? Uuu, vidi neki zadatak, čekaj, imam sad strelice iznad glave. Gdje je sad, gdje je sad? U ovu radnju! Pa, možda je brže ovako. Čekaj, šta sad? Stanem tu, a? Alo bre, daj mi to što treba da mi daš. Šta je ovo? Aaa, okej. Šta je ovo, sudomil? E, čekaj, šta sad? A moram da platim, vidi ti ovo. Okej. Poklon je spreman, ali zašto puši ovaj poklon? Šta se događa sa njim? Čekaj, čekaj, kud sad? Idemo gore. Šta li je ovo ovde, brate? Vidi neke ženske nove, čekaj. Ja nemam trenutno devojku, treba mi devojka. O, kakav je ovo zadatak, čekaj samo sekund. Kako se lako ova ograda pomera, čekaj, da li mogu ovo prdežan da pomerim? Ajde, jače! Ode ta raba, čekaj. A pogledaj, Irvasa, ne veruješ šta se događa. Ajde, padi, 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 prdi, jače, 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 jače. Sine, kakav prdež imam. Alo, Irvase, siđi dole. Šta je bre ovo? Leteći Irvasi, ovo može samo da se vidi u ovoj igrici. Šta je bre ono po vazduhu, pogledaj onog Irvasa.
Ljudi, da li ja sanjam ili je ovo stvarno, brate? Čekaj, dođi vamo. Glupačo jedna! Evo ti lopta. Ko je džokanje, čekaj. Ajmo dođemo još neke radije da vidimo šta ima. Ovdje sam razbio prozor, jel tako beše? O šta onaj telefon više zvrnda? Da vidimo šta imamo ovdje. Čekaj, kolica jedna. Hoću da idem u kupovinu. Šta imamo ovdje? Ovdje je već slomljeno nešto. Da li sam bio unutra ili ne? Ajmo kolica! Hoću da kupim nešto, ba marš bre. Šta je ovo kutija? Da li ima nešto lepo u kutiji? Sve ću da izlomim! Ljudi, ja sam pijan. A kad sam pijan, volim da lomim. Šalim se. Čekaj bre! Čekaj, da vidimo da li će pukne prozor, brate. Kutija plus prozor. Problem! Puče, brate. Dobili smo nešto, dobili smo neku medalju. Ćao, lepa! Ćao, lepa, što si sela tu? Alo, naladit ćeš se, brate, ne smiješ naladan beton. Pipni rukom beton, vidiš kako je hladan. E, a kakav je ovo red ovdje? Šta se čeka ovdje, jeli? Alo, čao, ljubavi. Izvini, molim te, ja moram da prdnem. Čekaj, a šta čekate svi ovdje? Čekate soka, a? Jao, ovo je klonjara! Čekaj, ili ti tolet. Mo čuti bre. Čuješ i... Čuješ i ti šta radi moja bulja? Znaš i gdje treba ja da idem? Treba da idem u WC. Vidi WC šolja. Okej, a gdje je daska? Nema daska! Ma daj, brate. Ko zna šta su ostali ljudi radili ovdje? Neću da sedam, brate. Mogu stojeći ovako. Gubim kosu. Gubim kosu. Čekaj. A ovdje šta imamo? Toalet papir. U sunce ti poljubim koliko toalet papira. Ova pijana, brate. Ovo sam samo vidio na žurkama u lokalima. Kad izađem negdje ovako, uđem u WC i ovako otvorite vrata. Čovjek kleči pred WC šoljom. To možete samo vidjeti u gradu. I možete mu reći, dečko, šta to radiš? Jesi preterao? I napunu ovako. Pa ja sam mislio da ćeš da udariš glavom u WC šolju. O, pogledaj, molim te ovo. Gledaj kako ona ustane, brate. Kao Jackie Chan, brate, u filmu. Čekaj, šta ima... Aaaa, nešto sam našao. Šta je ovo? Devojko, evo poklon za tebe. Ovo je bilo bolno. Čekaj bre, ovaj poklon je mnogo opasan. Izvini, devojko, evo ti poklon. A fale, molim te. Šta radi ova gornja ruka? Malo pre se pokretala, htjela je da pusti vodu, možda da se umije. Vidi, pocepala je se haljina. Vidim njen batak, izlazi napolje, čekaj. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!